Rudno, odnosno Rudinska visoravan se nalazi na obroncima planine Radočela i Golije na nadmorskoj visini od 1100 metara. Cela ova zaravan ukrašena je jelovim, smrčevim i bukovim šumama. Seoski turizam u ovom predelu Srbije je razvijen. Tako su savetodavci stručne poljoprivredne službe iz Pirota učestvovali na seminaru o seoskom turizmu i prošli praktični i teorijski deo edukacije. Mi smo kao savjetodana služba uključeni u edukacije o unapređenju i razvoju seoskog turizma, promociji svojih krajeva, govorim u ime, odnosno govorim za sve savjetodavce na području cele Republike Srbije. Iz naše službe teorijski deo obuke u trajanju od dva dana prošli su savjetodavci Nimica Kosti Đorđević, Olivera Gavrilović i Goran Svetozarević. Zadnji, treći dan je bio zamišljen da predstavnici svih službi Srbije budu na jednom mestu, da se poseti neka lokacija na terenu, da se na licu mesta vidi kako to funkcioniše i mi smo imali priliku da juče posetimo selo Rudno na Goli na nekih 1100 metara nadmorske visine. Tamo smo imali prilike da vidimo priliku u stvari da vidimo tri objekta, kategorisane objekta koje su već u funkciji, znači objekte koji primaju goste. Da vidimo kako je to uređeno od, znači kompletno uređenje od dvorišta do svih onih smeštenih prostorija. Savetodavci iz Pirota predstavili su i tradicionalne pirotske specijalitete. U takmičenju na kome su 23 stručne službe predstavile gastronomske specijalitete iz svog kraja, pirotski savetodavci osvojili su prvo mesto u pripremi najbolje gijela. Pored toga što su naše koleginice u službi Dobre domaćice, mi smo taj deo posla poverili ženama iz udruženja Temštanke, one su nam pripremale najveći deo te postavke, I kod službi je ocenjivano, ocenjivala se postavka stola kompletna i ocenjivalo se najoriginalnije jelo. I u jednoj i drugoj kategoriji mi smo ušli u tri najbolje službe, u tri najbolje ekipe. U delu post, kompletna postavka stola zauzeli smo treće mesto, prva je bila služba iz Kosovske Mitrovice, druga služba iz Šapca, a kada je u pitanju originalno jelo tu smo bili prvi, za starmicu, posnu starmicu u lipovom listu. To stvarno niko ne ima i to je specijalitet jedan gde su, da kažem ovako, svi koji su čuli za to sa oduševljenjem prihvatili da probaju to i stvarno se ovako pohvalno izrazili. Savetodavci poljoprivredne stručne službe iz Pirota učestvovaće i na godišnjem seminaru u trajanju od tri dana na Zlatiboru ili Kopaoniku, gde će biti sumirani ovogodišnje rezultati, a učestvuju sve poljoprivredne službe Srbije.